Naš indeks takođe prati 2019. 2020. 2021. i 2022. godinu po zvaničnim podacima, takođe podacima koji su nam dostavljani i na druge načine koje smo uspeli da prikupimo. I negde mislim da je onaj deo koji smo na početku stavili, a to je jedna od preporuka iz ranijih izveštaja, to je regionalna saradnja koja se može videti i po pitanju zajedničke spoljne bezbednostne politike upravo ove četiri zemlje i mogućnosti donošenja zajedničkih odluka. U trenutku kada smo je stavljali, ona jeste bila narušena, znači Srbija je negde kaskala za ostalim zemljama našeg regiona, ali sada, nakon 24. februara, ova tema postaje posebno značajna, naročito ukoliko bi se o zajedničkoj spoljnoj bezbednosnoj politici raspravljalo na nivou regiona. Jer na taj način bi Srbija i uopšte sve četiri zemlje regiona, to jest one koje nisu unutar Evropske unije, plus Hrvatska, mogle poslati neku drugačiju sliku da je moguće formulisati zajedničku spoljnu bezbednostnu politiku unutar regiona, nju saglašavati sa Evropskom unijom i onda na taj način znači, imati mnogo više rasprave o onome što nas svakog dana, čini mi se, sve više nekako nam dolazi na sto.